Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Koliko puta ste razmišljali o tome šta je duša? Osećali bol u predelu grudi u nekim teškim situacijama? Kako ste se nosili sa tim teškim osećajem? Usled emocionalne povrede ili neke traume koje ste bili izloženi? Da li je moguće biti okružen ratnim strahotama i nastaviti veru u čoveka, u dobro, u bolji svet koji ostavljamo našim naslednicima? Sa nama je danas Aljoša Milenković, dopisnik kineske državne televizije CGTN na engleskom, čovek koji je izveštavao iz rusko-ukrajinskog rata, koji je za tri decenija bavljenja novinarstvom prošao razne ratišta, video strahote koji su ljudi u stanju jedni drugima da naprave i sa kojim pričamo upravo o tome kako je u svemu tome moguće sačuvati dušu. Iako je Aljoša Milenković već 29 godina u medijima, od čega preko 23 u informativnom programu, kako kaže za sebe, nikada ne kaže da je novinar. Aljoša je završio Tehnološki fakultet u Novom Sadu i zalutao je u medije samo godinu dana posle završenih studija. Počeo je od televizije Novi Sad i novosadskog Radio Dunava, gde ga se slušaoci i dalje sećaju pod pseudonimom Ponoćni kauboj, koji je koristio tokom 5 godina rada za mikrofonom. Sledio je treći kanal, Televizija Beograd, BK Televizije i od 2006. prelazi u međunarodne medije, gde i radi poslednjih 16 godina. Najpre kao reporter katarske Al Jazeera na engleskom i poslednjih 6 kao dopisnik iz istočne Evrope kineske državne televizije na engleskom CGTN. Zdravo Aljoša i dobrodošao. Zdravo. Kao što smo čuli u uvodu, dakle, ti si u novinarstvu više od, da kažemo, dve decenije. Skoro 30 godina. Skoro 30 godina, tako je. I sa ove pozicije da se vratiš mnogo godina unazad, da li bi odabrao isti put? Ha, to je pitanje koje sam ja sebi postavljao puno puta do sada, najiskreniji. Imao sam jednu situaciju u životu pre par godina, gde sam bio prinuđen da preispitujem neke svoje životne izbore. I baš sam se pitao upravo to, da li bih da se mogu vratiti unazad, da se vreme vrati unazad, da li bih postupio sve isto kao što sam postupio ili bih krenuo drugim putem. I shvatio sam da ni za jednim svojim životnim izborom ne žalim što sam uradio, a u isto vreme sam shvatio i tada, da kažem, shvatam i sada da ja generalno nisam mnogo ni uticao na sve to. Kao da su se zvezde postavile na određeni način, da bude ovo ovako, da bude ono onako, i dovele su me do ovog mesta gde jesam sada. Tako da, apsolutno nemam nikakvih, ne žalim ni za čime, ne kajem se, ni zbog čega, ima razloga zbog čega sam ovde gde jesam i zahvalan sam na svemu što mi je dato do sada. I prihvataš to kao neku sudbinsku neminovnost, ajde tako da kažem. Da, da, jeste. Pa to je ono što pokušavam da takvu razgovoru sa raznoraznim i drugarima i tako dalje objasnim. Moje viđenje života je kao autoput. Jer vi kad ste na autoputu imate, ajde kažemo, tri trake u tom jednom smeru u kome idete. Da biste prešli u drugu traku, morate da idete kroz isključenje i tako dalje, tako da izignorišimo to. Držimo se samo, kažem, te tri trake. I vaša sloboda na tom autoputu je da se krećete maksimalno levo, do leve ograde, kažemo li maksimalno desno. Da idete malo brže, malo sporije, ali morate idete napred, ne smete da stanete na autoputu. Imate neku donju brzinu kojom se smete kretati na autoputu, imate i gornju brzinu, maksimalno kojom se smete kretati. Ali to je moje doživljaj života i uticaj nas na život. Da je život u stvari već autoput koji je napravio neko drugi, vi se krećete po tom autoputu i vaš
vaša percepcija slobode ili upravljanja na vaš život je to što ćete skrenuti maksimalno levo i reći, eto, ja imam, ja mogu to da uradim, ili krenuti maksimalno desno i to je sve. Tako da, da, ja intenzivno verujem u sudbinu i u predodređenje životnog puta. A ko je napravio taj autoput? To bih ja volio da znam. Ja sam celo života verovao u to, ne zbog toga što sam poklonik nekih religioznih ideja, sekta ili čega god, naravno da ne, ali sam kroz životne iskustva to zaključio. Ali kad pogledaš godinama unazad i pomeneš tu sudbinu, da li je nekako i dodir sa uniformom tvoja sudbina? S obzirom na to da si prošao obuku žandarmerije kao novinar, TV reporter ili da kažemo medijski radnik, da si takođe prisustvovao obuci za legiju stranaca, šta je to što te intrigiralo u uniformi, možda upravo to uniforma koja skriva ranjivost, koja skriva osjećanja i zbog čega si baš nekako na taj način odlučio da se između ostalog baviš ovim poslom? Ne znam. Najiskrenije, nisam razmišljao o tome na taj način. Ne znam zašto jednostavno je postojala ta neka, to neko koketiranje između uniforme i mene. Mogu reći obostrano koketiranje između nas. Recimo da u meni postoji neka želja ili sklonost ka nekom uređenju i ka nekom redu. Možda je meni u tim fazama života, u tim trenucima života, se ta uniforma je bila, da kažemo, odličan reprezent, odlična slika nekog sveta koji je uređen, gde imate sve određeno tačke A do tačke B, gde nemate, kažem, đubre tamo gde ne treba da bude, karikiram naravno, i gde postoji određena hijerarhija. I recimo da mi je ta uniforma u stvari bila otelotvorenje te ideje, a ne ideje nasilnog oduzimanja života drugim ljudima, agresije, bilo čega nasilnog. Uniforma kao odraz muževnosti, reda, poretka, discipline. Recimo da. Da li to se određuje tvoju ličnost, ajde tako da kažemo? Ja sam sve, samo nisam disciplinovan. Stvarno? Samo nisam disciplinovan, naravno. Pa ja da sam disciplinovan, ne bih imao ovoliko kilograma koliko imam. Recimo, moj brat je psiholog, koji je dosta uspešan u svom poslu. Doktorira u Americi i izuzetan je u svom poslu. On je čovek koji je sposoban da bude toliko disciplinovan, što je poslednja stvar koju bi se moglo očekivati od psihologa. A s druge strane bi se od mene očekivalo da ja budem taj koji će biti izuzetno disciplinovan, da će biti sve kako. Pa eto, nije tako. Mislim, na prvom mestu govorimo samo o disciplini. Na prvom mestu govorimo samo o disciplini, gde je takva situacija, da kažem, kod mene da sam ja, ne mogu sebe da nateram, recimo uveče, da ne gurnem glavu u frižider. Ne da bih je rasladio, nego da vidim šta sve unutra ima, da opustošim frižider, recimo, na primer. Jednostavno, eto, nisam karakter da povučem ručno i da kažem ne, to nemoj da radiš, jer to nije dobro za tebe. Možda je to jedan od razloga zbog čega ja nisam nikad u životu pio alkohol, na primer. Možda je to jedan od razloga zbog čega ja nikad u životu nisam probao drogu, nije, ne znam. Doduše, probao sam alkohol, shvatio sam da mi se ne sviđa. Ukus mi se ne sviđa. Ukus. Ili to što ti oduzima stanje svesnosti da budeš sposoban da u svakom trenutku znaš šta radiš. Ne, apsolutno nisam razmišljao o tome na taj način. Alkohol ništa, hrana da. Da li tom hranom... Čak i kafa ne. Da li tom hranom možda malo amortizuješ stres posla kojim se baviš? Ne, možda već sigurno. Dakle, dovoljno je imati svest o tome zapravo. Da, da. Mislim, ja sam potpuno svestan toga da je meni hrana bekstvo u... Sada meni su dve stvari bekstvo iz ponekad dosta surove stvarnosti. Hrana je jedna stvar, muzika je druga stvar. Pri čemu, u davnim vremenima kada sam radio kao DJ i kada sam bio, ajde, u muzici, kada mi je muzika bila od jutra u poslu, od jutra do mraka kada sam na poslu, u stanu u kojem sam živao tamo, je bila apsolutno tišina. Ali ima nekih trenutaka kada je muzika moj ventil i to su najčešće trenuci samoizolacije, da tako kažem.
Da je slušaš ili da sviraš neki instrument? Ne, ne. Nažalost, nije me Bog obdario sposobnošću da sviram. Jednostavno, eto, to je i u tim trenucima, to je neki moj ventil. Kada sam sebi ono, napravim tu playlistu i sam sebi pustam neke stvari koje me asociraju podsvesno na na jedno, drugo, treće, na neke segmente života. Recimo, nikad neću zaboraviti jedna od pesama koja mi je, mislim, Limunadice je pesma. Can't get you out of my mind, Kylie Minogue. 2001. godine ja krećem za Afganistan. Počinje bombardovanje, oktobar mesec je bio, ja prolazim kroz, idem kroz Moskvu, idem Moskva, Dušanbe, Tadžikistan i onda sam išao kod Džabaudin, to je na severu Afganistana. I gde god sam krenuo, koji god taksi da sam ušao u Moskvi, koji god kafić da sam ušao u Moskvi, restoran, sve vreme je bila Kylie Minogue s tom pesmom. I to je meni, recimo, asocijacija i dan danas. Kao što su mi neke druge pesme asocijacije na neke ljude. I tako, tako da jednostavno prija ponekad i to mi bude bukvalno ventil i možda neka nagumilana tenzija. Tu nađe svoj izlaz. Da se... Dakle, tako se relaksiraš, ajde, tako da kažemo. Recimo to tako. Nije to neki čest slučaj često. To se desi, recimo, ne znam, jednom u nekoliko meseci me uhvati to neko ludilo i ono... I ispucam se to i sutradan sam ponovo, da kažem, normalan. Da kažemo da je nekad, pre nekoliko godina, tvoj posao bio vrlo povezan za televiziju u Srbiji. Radio si na BK televiziji koja je tad bila izrazito popularna. Radili smo, tako je. Gledalci te najverovatnije otud pamte, ali poslednjih 16 godina si u informativnom programu, radiš za međunarodne televizije. Da li čovek koji radi kao reporter ili novinar, kako god da nazovemo tvoj posao, zapravo i obilazi ratišta širom sveta, da li takav čovek ima dom? Što reče Jura Stublić, samo jedno mjesto na svijetu se zove dom. Pa da, mada ne na način... Evo, recimo, to mogu da uporedim recimo sa svojim ocem, koji je pupčanom vrpcom vezan za svoj dom. Ja nisam, možda sam ja ta neka nova generacija, te neke nove generacije koje su nekako više kosmopolitske, koje danas mogu biti, ne znam, provesti mesec dana u Moskvi, u Šangaju ili mogu da izvučem zaključke sa toga da kažem ovo mesto mi se više sviđa nego drugo mesto i da kažem ovde bih voleo da živim. Ali generalno ja znam koji su moji koreni, znam odakle potičem, znam gde mi je kuća i to je, da kažem, ono što mi je u ovom trenutku baza. Ali opet nisam, kažem, pupčanom vrpcom vezan za to. Znam samo da sam probao nekoliko puta u životu, doduše, da promenim tu moju bazu, lokaciju te moje baze. Ali onaj gore mi to nije dao. Što beš u onoj priči i ti, Marko, možeš i konj ti može, ali Bog ti ne da. Tako da, od prilike, to se meni tako nešto desilo. Da nekoliko tih prilika za koje sam smatrao gotovo, to je završeno. Pakujem pinkle i odlazim da radim i živim tu i tu, da radim i živim tu, pa se nikad nije desilo. Ali znam, recimo, da od dosta mesta koje sam video po svetu, postoje neka mesta gde bih jako volao da živim, gde mi se jako sviđa. Moje omiljeno mesto, iako ja nisam nešto preterano socijalno biće. Šangaj, jedan od najvećih gradova na svetu sa preko 25 miliona stanovnika. Zaljubljen sam u taj grad, na primer. Jako mi se sviđa, tamo bih se, čini mi se, sutra preselio, na primer. Zemun, kaže, moj Zemun. Prelep na svoj određeni način. Naravno, ne svi delovi Zemuna, ali ono, to je... To su neka mestašca ili mesta koja mogu da nazovem, da kažem, nekom vrstom doma, ali nisam pupčanom vrpcom vezan sa njima, da ću crći ukoliko tu ne budem bio živo i tako da. Tvoj posao nekako to i podrazumeva i vrlo često podrazumeva i različite rizike. Poslednjih 16 godina, kao što smo rekli, radiš u informativi od toga skoro 10 za Al Jazeera na engleskom, a poslednjih skoro 6 za kinesku nacionalnu televiziju. Bio si na prvim linijama fronta, naročito sad u rusko-ukrajinskom sukobu. Kako to izgleda
iz prve ruke. Rat kao rat. Bukvalno. To je smrt, to je razaranje, to su uništene porodice, to su uništene desetine godina ili stotine godina ljudskog rada, koje su, kažem, potrošene na pravljenje gradova, na pravljenje fabrika, na pravljenje jednog društva. I to se sve svedena na ruševine i onda se mora krenuti iz početka. Steve Jobs, mislim da je rekao, par godina pre smrti. To je bilo, kažu, jedno od prvih njegovih objava, jedno od njegovih prvih objava da ima rak. Kad se obraćao tamo studentima, ne mogu setiti tačno kog univerziteta u Americi, i kad je rekao, ma koliko delovala smrt užasno, da nema smrti, mi kao društvo nikada ne bismo napredovali. Ne mislim na američko društvo, nego mislim generalno na ljudsku civilizaciju. Jer smrt je ta koja nas sa starim načinom razmišljanja sklanja i otvara vrata mladim snagama ili ovima koji su mlađi, koji imaju novi način razmišljanja, koji imaju drugačiji način razmišljanja, da oni mogu da pokrenu taj napredak, da oni mogu da iskorače korak dalje, da oni dobiju motivaciju za korak dalje. Možda se kroz tu prizmu i treba gledati ponekad taj rat, tužno, ali istinito. Da je taj rat ponekad i prilika da se ljudska civilizacija promeni, da ode u jednom smeru, da se samo koriguje, ali to kada kaže jedan surovi cinik, to bi tako zvučalo. A čovek od krvi i mesa kad dođe vidi to razaranje, taj nivo uništenja, taj nivo smrti, ljudske patnje, ne samo ljudske, generalno patnje, to je užasno. To je užasno. Koliko si često nailazio baš na takve scene o kojima pričaš? Puno. Jel možeš da... Možeš da pomeneš neke koje su te emotivno najdublje potresle? Ne znam, recimo, deca u Afganistanu, to mi je bilo u jednom izbjegličkom kampu, baš na severu Afganistana, količina sreće u njihovim očima, kada im date, a ne preterujem, najobičniju olovku. I onda shvatite koliko ste vi, koji ste došli iz jedne to vreme relativno siromašne Srbije, ovo mi se desilo 2001. godine baš, shvatate koliko ste presrećni što imate šta imate. Pričamo o materijalnim stvarima. Kod njih gde je voda, luksuz, pijaće voda, voda da se pije, gde je luksuz. To mi je bilo, da kažem, a ove stvari koje sam viđao, ne znam, i u ratu u Iraku i na istočnom Timoru, šta sam gledao i tamo u ovoj Jermeniji, Kosovo, jug Srbije, to je, kažem, ono, posebna priča, druga priča. Kada vidite, ne znam, mrtve koji su ostavljeni po ulicama, kada vidite... Kako se osjećaš, Aljoš, u tim trenucima kad naiđeš na takvu scenu? Koji osjećaj prevladava? Teško je to reći. Osim poriva novinarskog da izvestiš onako kako jeste, šta... Isto kao lekari, to sam primetio. Lekari tokom vremena, ogromna većina njih, ne znači da svi, jednostavno zbog toga što su svakog dana izloženi ljudskoj patnji. Posle određenog vremena, kod, hajde kažemo, većine, osjećaj empatije počinje da tupi, da nestaje. Slično je i kada radite ovo što radite. Konkretno ja kad radim ovo što radim. Slična je to situacija da taj osjećaj počinje da... te empatije počinje da otupljuje. Kada počnu da vam prilaze ljudi, kad ste na početku karijere, krenu da vam prilaze ljudi iz razrušenih gradova, na primjer, ljudi koji su izgubili nekog, pa vam se onda srce pokida
i ne znate šta biste od sebe, jer shvatate količinu ljudske patnje koja izlazi iz usta tog čoveka, te žene, tog deteta i shvatate količinu vaše nemoći da bilo šta učinite, bilo šta. E onda, kada takvu scenu doživite 57. put, količina empatije tada i onaj prvi put, ogromna je razlika. Ne zbog toga, ne sad, ste vi sad, eto, lošiji čovek ili jednostavno stepen zasićenja svime tim. Pa čak i ljudskom tragedijom. Nažalost. I to je ono što mene užasava. Mislim, što me užasava kada vidim šta se dešava generalno u medijima u svetu. Kako se ljudska tragedija eksploatiše i kako se prag ljudske empatije obara upravo kroz takve raznorazne i priče, i emisije, i novinske članke, i da su ljudi postali skoro potpuno imuni na patnju drugih ljudi. I onda imate situaciju da je, recimo, pre 50 godina, kada neko padne nasred ulice, dobije napad, lupiću epilepsije ili srčani napad, da su se ljudi skupljali oko njega da mu pomognu, a sada ga zaobilaze na trotoaru i tako dalje. Mislim da je to posledica svega toga. A mi koji ovaj posao radimo, smo jedan mikro mali procenat i mi nismo tu reprezentativni uzorak. A pričamo o ogromnom broju naroda koji je, eto, nažalost, ispiranih mozgova, ciljano i namerno, zbog čega, ne znam, ali je po meni više nego očigledno da jeste. Rekla bi se za čoveka tvoga kao ova da nije ni ranjiv, ni osetljiv, a dok razgovaram sa tobom ja osjećam nešto sasvim drugom. Pazi, ja sam 93. godine počeo da radim na televiziji. Sad 2022. Nikada za tih x godina, 29, ja nisam uzao, sad ću pričati o mojim osjećanjima u nekom intervju koji sam ponekad davao, a moje osjećanja pogotovo ne mogu da izlaze na površinu u emisijama koje sam radio, pogotovo sada u informativnom programu. A da li si nekad bio toliko potrešan da nisi mogao da izneseš taj neki live ili neki prilog do kraja? Da li ti je nekad zadrhtao glas ili su ti se oči napunile suzama? Ne. Šta je to najpotresnije što si do sada video? Recimo da sam imao jednu jedinu situaciju, da sam malo dozvolio da neka emocija malo jače izađe, kada sam ušao u gradić koji zove Volnovaha, gde sam se prvi put susreo sa takvim nivom razaranja. Volnovaha je mesto između Donjecka i Mariupolja, gde sam video takav stepen uništenja da mi je to bilo šokantno, gde sam razgovarao sa ljudima za koje nisam mogao da verujem da mogu da pronađu snage u sebi. Scena koju isto neću zaboraviti, devojka, recimo 25-30 godina, mlada, lepa devojka, vidi se na njenom licu kroz šta je sve verovatno prošla tokom bombardovanja tu, tokom tog rata, uništavanja tog sela, nosi, ne sela, to je gradić od 20.000 stanovnika, nosi na leđima neku vreću, džak, u kojoj je verovatno potrpala neke lične stvari i prolazi tu kroz taj centar sela, verovatno ide od tačke gde je to pokupila da nosi negde drugde, nosi prljavi donji deo trenerki, neku jaknu isto kako god, kapa gore, pošto je još bilo hladno, ja sam još nosio zimsku jaknu. I ja je pitam kako ste. Naravno, to je ono što mrzim kod svog posla ponekad, što je tako voajerski, što je, ja ga zovem ponekad i lešinarski, da snimate ljudsku muku da biste pokazivali svetu. I kažeš, imam dobru priču, jel da? Da biste pokazivali svetu, da biste zadovoljavali ponekad te bolesne želje ljudi za time da gledaju tuđu patnju i da se oni osjećaju bolje zato što oni ne pate. Ali nekako sam osetio potrebu da je snimim, da možda kroz nju ispričam priču o toj
tom jadu koji se tamo desio, o tom užasu koji se tamo desio. Ali njen duh, kada ona kaže sve je u redu, a suze idu, sve je u redu, preživeli smo, a ovo ćemo sve da izgradimo. Ono kao pozdrav svim mojima, živi smo. I onda podiže ponovo, pošto je stala, spustila je tu vreću, podiže ponovo, stavlja na rame i kreće dalje. Eto, čak ni tada ti nije stala knedla u grlu ili... Ili si možda i mogao da se zaplačeš? Da li si se ikada zaplakao nad nečim sudbinom? To je kao čaša. Kap po kap upada u tu čašu, kap muke po kap muke, dok se čaša ne prelije. Kad se čaša prelije, onda nastupa ona playlista koju sam rekao i tad izađe sva neka tenzija koja je nagumilana toliko dugo, izađe, to bude ventil koji traje sat, dva, tri, uveče, u četiri zida i... I muškarci plaču. Čuo sam. Nikad nisam pričao nigde na, da kažem ovako, otvoreno na nove teme. Hvala ti na poverenju. Hvala ti na poverenju i na mogućnosti da te upoznamo bolje, kao i sve privilegije i nedostatke tvog vrlo izazovnog posla. Znam da imaš jednu malu ženu koju najviše voliš na svetu u životu, to je tvoja ćerka, u stvari Tonja, koja ima 8 godina. I kad ideš u te rizične poduhvate, kako se pozdravljaš sa njom? Kako se osjećaš? To je užas. To je užas. To se ne može prepričati. Mislili smo da će to biti sa vremenom. Malo da će omekšati. Međutim, zahvaljujući tehnologiji savremenoj, pa mi se vidimo u principu gde god da sam, pa se gledamo preko FaceTime-a, ono... Ali opet, to nije to. Najgore je, recimo, kada dobijete poruku, što mi se desilo, recimo, kada ste u jako nezgodnoj situaciji na terenu, da tako to kažem, definišem, i onda vam stigne poruka, jedna vrlo, vrlo srceparajuća, od deteta koji ima, recimo, 7 godina u tom trenutku ili 8 godina, pošalje vam poruku, i onda hoćete da crknete, otprilike. Tako nekako. Ali onda, s druge strane, stvari koje ste uradili jednog dana, mislite da će njoj pomoći da ona izraste u nekog čoveka koji će moći da se s jedne strane ponosi onim što je uradio njen otac u životu, šta je postigao, šta je dostigao, šta je uspeo da prenese njoj kao neko znanje i kao neko životno iskustvo i da bude neki oslonac. Ja samo znam da prvi put kad sam otišao na ratište, to je bio novembar 2000. godine, da ja od tada, kad god odlazim, s kim god da se pozdravljam, nikad ne kažem i nikad nisam govorio kada se vratimo, onda ćemo da uradimo to i to. Uvek sam govorio ako se vratim. Jer, kao što rekoh, ono, ako je ključna reč u životu. Čovek prihvati neke stvari, da to može da se desi u životu ovako ili onako. Svi smo konačna bića, imamo svoj početak, imamo svoj kraj. Da će kraj doći sada, dok ti ja pričamo da nas meteor udari ovde, ili će kraj doći u krevetu u 94. godini, to su u principu skoro niko od nas ne zna. Tako da, još jedan razlog više zašto govorim i zašto sam govorio uvek, ako se vratim, onda ćemo... Međutim, shvatio sam da to kod ljudi ume da izazove vrlo neprijatne reakcije. Pa sam to nastavio da izgovaram samo u sebi. To ako se vratim, najčešće ono, prećutim taj deo rečenice pa završim sa delom rečenice, ovim drugim delom rečenice, bez toga. Ćerka je nekako tebi sudbinski darivana s obzirom na to da je rođena istog datuma kada i ti. Da li veruješ? I nekoliko puta si se dotakao sudbine.
šta je sudbina zapravo, šta je tvoj odnos prema sudbini i tom putu kroz život? Ono što ti rekao, ono za autoput. Dosta smatram i dosta mislim da mi generalno nismo, da ne utičemo previše na naše živote. Mi smo, čini mi se onako genetski od porođenju, kao predodređeni da imamo određeni put. I to je nažalost tako. Koliko imate situacija da deca iz rasturenih porodica, disfunkcionalnih porodica, da ta deca postanu najbolji roditelji, da postanu jako uspešni ljudi, a imate situacije potpuno obrnute. Kada su deca iz porodica koje su fantastične, harmonične, koje imaju sve onako kako treba da bude, deca kojima je poklanjena ljubav, deca koje su normalno odrastala, da postanu masovne ubice, da kažem, ili postanu problematični članovi društva. Jednostavno, to mi je nekako... Spomenuo da mi je brat psiholog. Oni pokušavaju da objasne to na ovaj ili onaj način. Spoljni utjecaj ovakav ili onakav. A ja nekako to dosta pojednostavim i kažem tako je trebalo da bude. Mislim, jedna priča koja mi je smešna, mislim, danas mi je smešna. Prvi neki veliki rat sa koga sam izveštavao, iako sam pre toga izveštavao iz Izrael, Palestina, pucali su na nas tada, na mene i na snimatelja mog u Ramali, Izraelci su pucali, imali smo onda slične situacije na Jugosrbiji kada je bila ona pobuna Albanaca, Preševo, Bujanovac, Medveđa, ali prvi pravi veliki rat sa koga sam izveštavao bilo je to bombardovanje Afganistana 2001. godine. Izuzetno mnogo tenzije je bilo tamo. Zato što je to jedna potpuno drugačija okolina, potpuno drugačije okruženje, drugačiji mentalitet, drugačija klima, drugačiji ljudi. Potpuno je sve drugačije. Jednostavno osjećate se potpuno u jednom neprirodnom okruženju. Imali smo tamo sve i svašta neke stvari. Završili smo, vrlo srećni, vratili se nazad. Došao sam, tada sam bio u jednom stanu na Belim vodama u Beogradu. Istuširao se, legao da spavam, onako relaksiran od svega. Prva sledeća stvar koju se sećam, da se budim usred noći u potpunom mrklom mraku, da je nešto na meni, jer probudio me prvo strašni zvuk neke lomljave, onda sam osetio da nešto jako teško palo na mene. Nisam mogao ni da ustanem, da upalim svetlo, ni šta se radi. Osjećam po nogama već nešto, tečnost, shvatam da mi je krv. Ne znam šta i kako je. Udarilo me recimo nešto to odavde pa dotle. Da bi se ispostavilo da je usred noći orman koji je tu bio pored mog kreveta nekako pao. Pao na mene. I onda mi je to bilo kao, obiđaš sve ono što si obišao, prođeš da, sve što si video i onda doživiš... Da stradaš od ormara. Pa, da sam, ajde da kažem, to je već rastezanje mnogo, ali da mi je glava bila tamo gde su bile noge, verovatno bih prošao mnogo, mnogo teže. Tako da, razlog više da ta bizarnost jedna me je samo više naterala da verujem u tu neku, tu neku sudbinu, koju ne treba provocirati. Spomenuo si da si bi više puta imao susret sa smrću, da su pucali na tebi i tvoju ekipu, pa i ta, eto. Kako si se osjećao u tim trenucima? Da li je zapravo dominantno osjećanje strah, neverica? Da li proleće život kroz glavu? Kažu, ako ne proleti život kroz glavu u tom trenutku, znači da nije bila realna opasnost. Tako kažu. Po tom logici ja nisam bio nikad u realnoj opasnosti. Počeo sam da osjećam da sam se navukao na to. I da sam se pitao, a zašto i šta ja uopšte radim? Van toga. Kao neka adrenalinska zavisnost. Život tamo je organizovan potpuno drugačije. Jedan potpuno, potpuno drugačiji način. U odnosu na život koji je u civilstvu. Gde se, ovde se, ajde kažem tamo, se neke stvari podrazumevaju. Ne razmišljate o odeći, ne razmišljate o krovu nad glavom, ne razmišljate o prevozu, ne razmišljate o hrani. Sve vam je to obezbeđeno na ovaj ili onaj način.
ali u isto vreme svaki dan vam je drugačiji. Svaki dan se susrećete sa nečim što može da uđe, da kažem, u knjige, što može da sa unucima priča jednog dana kad budete imali 70 godina, gde ste bili, šta ste radili. I možda, recimo, taj način života, koji je potpuno drugačiji od onog što je ovde, je izazvao kod mnogih ljudi taj takozvani posttraumatski stres poremećaj, pri čemu kod nekih ljudi on zna da bude jako, jako ekstreman zbog konstantnog suočavanja sa mogućom smrću. Mm-hmm. Kod nekih ljudi to izaziva baš jako velike probleme. Ja sam, recimo, kod sebe to došao do... osetio da sam došao do te tačke, da me to toliko mnogo počelo uvlačiti, a sam eto nekako uspio da presečem. Da kod mene to nije otišlo, ali znam ljude kod kojih je to otišlo mnogo, mnogo kolegija daleko. Pri čemu, bitna razlika, ja tamo nikada nisam nosio ono što su oni nosili, vojnici, oružje, ja nikad nisam pucao na druge ljude, kao što su oni pucali na druge ljude, i to je dodatni izvor stresa, jednog strašnog, strašnog, strašnog stresa. I to baš nije uporedivo, ali bez obzira, čak i ja koji nisam bio u tako teškoj ulozi kao što je njihova, sam osjetio kod sebe jednu tu veliku, veliku, početak jedne velike zavisnosti. A kada su prvi put pucali na mene i posle nekoliko dalje, jednostavno mislio sam da ću se preplašiti. Međutim, to se nije desilo. Onda sam tada, na samim početcima, objašnjavao mladost, ludost, gde doživljavate na taj način da ste, eto, sve je bilo u redu, sve je prošlo normalno i sad ste veći muškarac nego što ste bili. Otprilike tako nekako. I onda u svojim očima ste... Meni se ne može ništa desiti. Otprilike takav stav počnete da razvijate. Neki narcizam počinje da se razvije, u stvari, da. Više ono kao osjećaj, naročito kažem to kod mladih ljudi karakteristično, ja ne mogu da poginem, ja ne mogu da se povredim, ono, ja... I to je ono što se razvija, to sam primetio, naročito kod mladih ljudi, što sam stariji, to je počinjeno da bude doza opreza da se bude sve veće i veće. A onda sam imao situaciju sad, kad sam bio pretposlednji put, kad sam bio u Donjecku, išli smo prema jednom selu koje se sada mnogo opet pominje, zove se Peski, koji je na granici tu, mislim na granici, koji je između ukrajinskih snaga i donjeckih snaga, proruskih snaga. Tamo se konstantno i stalno puca. Mi smo krenuli tamo da posetimo jednu jedinicu ovih proruskih snaga. Stali smo na jednoj raskrsnici da bi vođa tog puta, tri vozila su bila, se iskoordinirao tamo sa lokalnim komandantom kao da najavi, evo, na toj tački smo, dolazimo tu. Kako smo stali, izašli iz automobila, po nama, aj tako da kažem, ili u našoj blizini, počele su da padaju rakete iz višecevnog bacača raketa. Interesantno je kako sam ja tada gledao sebe kako se ponašam i kako sam gledao drugi ove mlađe kako se ponašaju. I pomislio sam kad sve to završilo, sve sam snimio, što je najveći štos, jer na panciru sam nosio GoPro kameru koja je u takvim situacijama stalno uključena, upravo zbog toga, zato što nikad ne znate šta će se desiti, kako će se desiti. I onda sam sam sebe kritikovao posle svega toga. Ništa nisi naučio za poslednje 20 i nešto godina. Jer oni su zalegali svi, pronašli zaklon. Ja nisam stajao daleko od toga, ja sam se sakrio iza jednog malo većeg drveta, samo sam čučnuo. Što nije trebalo da uradim. Trebalo i ja da uzmem da nađem jedan zaklon, ipak je to višecevni bacač raketa koji pokriva jako veliku površinu. Ja sam znao da je to. Na osnovu iskustva, na osnovu zvuka koji čujete kako proleće raketa i kako eksplodira, znate jedan za drugim kako eksplodira, znate da nije ova klasična artiljerija, kako oni kažu, artiljerija sa cevima. Tako da ono, čovek misli da je neke stvari naučio, da je neke stvari promenio u sebi, na kraju ispostavi se da baš nije neke stvari promenio, sam ti skrenuo sa teme malo. Često si pominjao u ovom razgovoru sudbinu. Da li misliš da je to povezivo sa religijom, sa Bogom, sa verom? Da li si vernik i da li u svim tim situacijama je tvoj život zapravo čuvala neka viša sila?
Ja u religiju ne verujem, u Boga verujem. E sad, kako god se to tumačilo i kako se to zvanično zove, ne znam. Ne verujem u ljudske institucije kojima se obožavaju određeni, da li mitski likovi iz navodne ljudske istorije ili određena božanstva. Jednostavno, ma koliko to želo da verujem u to, priznajem da ne verujem, ne mogu. Ali verujem da postoji nešto, da se to zove Bog, mi ga zovemo Bog, jer se zove Svevišnji, jer se zove Allah, jer se zove Jahve, jer se zove kako god. Duboko verujem da tako nešto postoji. Bez obzira što ovi koji se bave naukama raznoraznim, verovatno bi me razapeli na stup srama zbog toga što tako nešto izgovaram, ali ja duboko verujem da mnoge stvari nauka pokušava samo da objasni. I to samo da objasni pojavne forme, a nije u stanju da objasni suštinu. E, upravo ta suština je nešto što čini mi se da možda je kontrolisano na ovaj ili onaj način. I da toliko mnogo slučajnosti koje se dešavaju prosto je nemoguće objasniti samo slučajnostima. Da. Meni je žao što moram ovaj izuzetno inspirativan razgovor da privodim kraju, ali eto, da li bi mogao da kažeš za sebe da si nakon toliko godina iskustva životnog i raznoraznih situacija trenutno na nekom putu balansa, da možeš da kažeš za sebe da si u miru ili si u fazi ličnog razvoja i rasta kojom potvrđuješ to svoje stanje? Šta bi generalno bio tvoj put? Čovjek je generalno stalno u stanju razvoja. Tako bi trebalo da bude. Ono trenutka kada prestane da se razvija, tog trenutka se oprašta od života. Tar s moje tačke gledište. I zato ja celo života se trudim da saznajem nešto novo. Hvala ti najlepše na ovom iskrenom i otvorenom razgovoru. Bio je ovo Aljoša Milenković. A koja je njegova misao nedelje ili životni moto, vidjet ćemo za sam kraj.